Veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš Trebri kanal. Kao što znate, ja sam Račka i danas imam jedan stvarno važan savjet za vas ukoliko ste vlasnik Ryzen 3000 procesora. Ukoliko ste kupili Zen 2 procesore, hajde da vidimo šta to prvo mora da uradite. Krenimo! Ok drugari, prije nego što počnem s ovim tutorialom, hoću u komentarima da mi napišete da li hoćete da radimo recenziju Ryzen 3000 procesora u sekvenci. Šta to znači? To znači da jedan klip recimo bude Ryzen 3000 na B450, Ryzen 3000 na B350 ili Ryzen 3000 u gamingu, Ryzen 3000 u realnom radu. Kako se ponaša memorija na Ryzen 3000 procesorima, koje su optimalne brzine? Mislim da bi ta recenzija trajala neke 40 minuta ili možda i sat. Tako da je moja ideja da podelimo tu recenziju u sekvenci da napravimo jedan stvarno kvalitetan serijal. Tako da mi pišite u komentarima da li hoćete da podelimo u tipa 10 klipova i da to bude stvarno jedan dobar serijal. Kada smo radili recenziju Noctua NTH2 termalne paste i onih maramica koji su natopljene alkoholom, primetio sam da je Noctua na svom YouTube kanalu osvežila tutoriale na nošenje termalne paste, pogotovo za Ryzen procesore. Kao što vidite, Ryzen ima malo veći IHS od samog Intela, tako da u početku mi je bilo čudno zašto su samo išli ovako. I na kraju sam skapirao da će Ryzen 3000 imati drugačiji layout što se ispostavilo, tako da sada više ne stavljamo pastu u vidu zrna graška tu, nego ovdje se nalazi jedan čip koji služi za komunikaciju sa memorijom i taj čip zapravo ne pravi mnogo toplote. Sa druge strane, dijagonalno od oveta od truglića se nalazi prvi CCX, znači onaj prvi procesorski čip, a ukoliko imate Ryzen 9 3900X ili 3950X koji će uskoro izaći, imamo još jedan CCX tu. Tako da u suštini, šta se radi? Trebamo te CCX-ove da popunimo i ne stavlja se, kao što sam rekao, u vidu zrna graška, tako, nego stavimo gore, da popuni čips koji komunicira sa samom memorijom. I šta se još radi? Ukoliko imate 3900X i 3950X, idete jednom pravom linijom ovako. Sada ne mogu to lepo da pokažem, ali u suštini je to ovako. E, i to je to. Znam da je malo čudno da ovo prvi put vidite, ali kao što sam rekao, sam čip koji najviše proizvodi toplote nije na centru, već se nalazi tu i tu. Ukoliko imate 3700X, 3800X ili bilo koji Ryzen 7 ili Ryzen 5 3000 procesore, bilo je bitno da samo pokrijete ovaj ćošak tu. Ukoliko imate sve preko toga, morate staviti ovu pravu liniju i to je to. Tako drugari, u suštini, od sada ukoliko imate Ryzen 3000 procesore, ne stavljate na sredinu u vidu zrna graška, već malo gore, da se pokrije taj čip koji komunicira sa samom memorijom. I sa druge strane imamo deo koji najviše proizvodi toplote, a to je CCX, znači je CCX jedan ukoliko imate Ryzen 7, Ryzen 5 i verovatno Ryzen 3 procesore, a ukoliko imate Ryzen 9 procesore, vi stavljate jednu punu liniju i to je to. Ops. Iskreno se nadam da ste skapirali zašto se na ovaj način stavlja termalna pasta, možete staviti na bilo koji način, možete na način koji Noctua to radi, ali u suštini ovo će raditi savršen posao. Kao što sam rekao, ovaj deo ne pravi veliku toplotu, dok je CCX bitno da se pokrije sa termalnom pastom, a rezultate upravo gledate preko ekrana i vidite, niste glupi, vidite da su manje brojke kada se stavi prava linija, a ne zrno graška. I u suštini drugari, to je to, veoma je bitno da stavite na ovaj način kako biste maksimalno odveli toplotu sa CCX-a, tače sa Ryzen 3000 procesora. I ukoliko se video svidio, ostavite like, ukoliko nije, ostavite dislike, ali mi obavezno pišite zašto se video nije svidio i kako vi stavljate termalnu pastu na vašem procesoru, a pogotovo na Ryzen 3000 procesoru. Tako da, ukoliko ste novi na Trebri kanalu, subscribeujte se i kliknite ono famozno zvonce kako biste ostali u toku sa najnovim dešavanjima. Ukoliko imate bilo koje pitanje, postavite u komentaru ovog klipa ili bilo kog klipa ili jednostavno na Instagramu i Facebooku. A mi se drugari vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. I naravno, ostanite mi hladni i stavite pastu kako treba.